sporih uraca. Bi meni bilo loše kad bi znala da sam, ne znam, totalno gledam u kaču. Evo, to je jedno dete na ovom svetu kome treba pomoć, tu imam majku psihopatu. Ali, brate, nije to krivo što je ona pitala. Kad se ali znaš ovo, neću je boli me, neću je čuti, neću je vidjeti. Ne moraš da komuniciraš. Brate, evo, danas jutro se bila loša, ti si spavala, ja sam gledala, Anči je došla iz produkcije, da nije kukala, čula sam je da povraća, ništa, nikog nije zvala. Ja budne, trebam budno da gledam, da je ne pitam. Nisam je pitala, bila je Ana tu, posle mi pitala šta je bila, rekla. Da, rekla sam mu da neće biti gladna, zato što ću da dobiti. Dobro, dobit će i od produkcije hranu i sve da to sam mislila. Ja te radim zbog sebe, zbog svoje savesti, razumeš? A ne radim, brate, zbog toga, zato što ja nešto... Mislim, treba te jebati. Očekaj, treba te jebati. Stvarno te treba jebati. A zašto? Kad se budeš valjala s njom, neću se mešati. Veruj mi, ako budeš žalila nešto loše, da ordeš, bolit će me dupe. Sretiš na mene sad, brate, što ti treba se ti sad svađamo zbog toga. Da, da. Ja ne mogu sad to da uradim. Pa zato treba jebati izbaciti tu dalje iz ičega. Dobro, nek me jebo, nek me izbaci iz ičega. Eto, hoćeš da se svađamo. Šta je radi? Slišajem da samo izrenda, šta se mučiš, sečiš? Operite sad svi sami. Nadežda će. Šta, zakinate? Dobro. Neće Nadežda više. Dva sata sam sad. Kako ti ispadni sitno, baš ovako. Prosipaj to, ne prosipaj! Normalno. Aj, bre. Izbori. Uf, ne bre. Borat ti opet moju. Cekut. Možete li toko povrće? Da te zalih. Šta je to? Rotkica, je? Šta je ovo, rotkica? Je? Da, bela rotkica, poznatija kao... O, dobro si čorba napravio od ovoga. Kako drugačije boje ovog jajeta? Da, žuč. Ovo je žuč. Ne, ovo je bej. Kada? Tamo kad sam znala nekom, ne znam. Ne razumem. Šta ne razumeš? Šta se sklonila kad si dala kombinezon? Šta? Šta si, ne razumem kad sam se sklonila. Komuniciraš sa njom. Sanja, ja ne komuniciram kad vidim da je njoj loše ili me pita danas da li ima neku kafu, piju se kafa, pa, nema ne, ništa, ako imam, brate, daću. Znači, brate, ne želim ja nekoga da nosim na duši. Pa super! Ne Miljanu, nego to. Ne želim ja da ako se upustim u svađu sa njom i da ako se iznervira da je bude loše, da se pitam da li sam je ja dovela u to stanje. Ali sama je sebe dovela jeste, u to stanje. Jeste, ali neću ja da pogoršavam to. Neću ja na savesti da imam to. Jednostavno, pa treba, takva treba sam. Da te jebe. E pa, šta da radim? To što je trudna ne daje za pravo da mene vređa, ali to govori o njoj, ne govori o meni. Isto tako govori o meni, da li ću ja nju da izrađem, isteram iz takta ili nešto drugo. Boli me mama i svi, bitno mi je šta ja osjećam i šta ja mislim. Pa da je prvo njena mama ne vrni njoj, da vrni ne bi dozvolila da dođe ovdje. Istina živa. Pa onda što se ti opterećuješ? E pa ja se opterećujem, druga stvar je kad imaš neku savest i nešto. Razumeš? No nema šta, ti s njom komuniciraš. Brate, sad ako ja vidim da je... Ako vidim ima da je... Da ja sam joj rekla, ako ti je loše, ako nemaš koga da probudiš ili nećeš, što se mene tiče, probudi. Ne zbog toga što ja nju volim, što nešto, nego ne, u takvoj situaciji bi se našli najgorem neprijatelju. Jer ja nisam Saška Karan. I njoj da pozli Saški Karan, njoj bi pomogla.
jer je ne bi pustila tu da gledam, razumeš, ne mogu to, to je jače od mene. Jer ja nisam zlopamtila. Jednostavno, bilo bi, ja bi se osjećala loša kad bi videla, kad bi tako nešto, kad bi to, razumeš? Ja ne pričam o tome, ja pričam drugim s... Ni to ovo, ni to ono, boli mene uvo. Da, ali si, komuniciraš s njom... Ne komuniciram, rekla sam, nećeš gladovati. Znači, ako sam šta dobacila... tebe boli dupe? Ali to sam mislila u smislu, nećeš gladovati, imaš hrana. Ma šta tebe boli dupe, zašto moraš? A što si ti onda dobacila, što si ti onda dobacila, pa i mama te šalje stvari. Što si ti dobacila? Što ja ne smem da dobacim, a ti smeš? Zato što ja rekla na drugačiji način od svog načina. Ja sam rekla, znači, nećeš gladovati u smislu, nećeš gladovati. Ne u smislu, nećeš gladovati, ne znam šta. Ja sam na drugačiji način rekla od svog načina. I ako je to razlog da se ti i ja svađamo? Da, jeste razlog. Zato što sam ja tako jedna osoba s tobom kad je tebi loša zbog nje i mene bolete neke stvari, a ne nju. A bole mene. Ali ja neću da budem ista ko ona. Treba da se spustim da budem ista ko ona. Ne, samo da se skloniš od nje. Pa gde sam ja sa njom? Ja ti boli dupe za nju. Pa brate, Sanja, ako je nekome, ako u tim situacijama i to, evo sad koliko god da me nervira, da smo u lošim odnosima, da me izvređala i sve. Ona doće posle kod tebe i ona cici, mici, kuci, maci, ti komuniciraš, da si normalno. Neko, brate, Sanja, devojka bre, ima poremećaj u mozgu, bre. O čemu ti pričaš, bre? Ne shvatam je ozbiljno uopšte, bre. Šta čemu ti pričaš, bre? Pritom je trudna, šta trebam ovde da obraćam pažnju? Jeste u pravu se. Mene ona dovede do ludila, ali ne želim. Ja mi se osjećala loše kada, kako da ti objasnim, na primjer, evo, da mi traži kafu, ja imam kafu, tu ne pijem, niti ništa, znači odvratna mi ona tri u jedan, što mi dao Miki, znam da niko nema, da nema ona danas nedelja, zašto je ne bi dala? Ja to ne smatram uopšte da ja to je meni normalno, ne, ne bi, Saško za Saško me boli kurac. Znači, te neke stvari koje to i mene to čini, ja hoću da... Da li je to dobro, da li je loše, da će da mi kaže da sam loš čovjek. To je problem. Ja sa osobama koje mene vređaju, koje imaju loše mišljenje, meni ne komuniciram i izgledam što komuniciram. Sanja, da je drugačija situacija. Kako situacija? Da nije takva. Ja bi se ponašala, ja bi mogla da se teram s onim kako. Ma trudna je, boli me dupe, to ne dozvoljim. To ne znači da može neko mene da kecu zdravo mozak. Ne znači. I trudnica može da te ubije, pa šta on? Ne znači, ali to ne znači da ja trebam da se svađam sa njom po svaku cenu i da govorim. Ne kažem ja treba da se svađaš i ne treba da se svađaš, treba da izbegavaš i ne komuniciraš sa njom. Brate, sad ja se ne družim sa njom ako me pita da treba, ako sam joj rekla da me probudi, ako je loša, to nešto loše što sam uradila. Ja ne pričam generalno za sve. Dobro, brate, ljubavi, šta ti je, brate? Ja niti ne. Jebote. To oko mene nema. Mene više boli što njena majka priča take stvari, a ne Miljana. Boli me dupa za njenu mamu. Mislim, boli. Ne boli me, nego, brate, nego tu nešto priča ovo, ono, a ja bih se prenašla tu u situaciji i što joj kažem... Ja gledam da ja kad izađem... Ne, da misli o svom detetu, Miljana ne bi bila ovdje. Ja gledam kad ja izađem da meni bude savest moja čista, da meni ne može niko da kaže ništa. Izvini, zašto? Šta ti kažem? Meni neko kaže ja sam loš čovjek, ja znam da ja ni... Ako sam ja loš čovjek, onda da Bog da svi loši bili ljudi ovakvi. Ja to radim zbog sebe, da se ja ne bi osjećala loše. Super, nek ti izbaci satka, nek ti izbaci odavde, bit će mi mnogo drago. Razumeš, a to govori... Ja sam ti rekla, ja više neću biti tu za tebe kad si ti budu švađala sa njom. Ili ću se mešati, nije bilo što. A to govori o njoj, kada mene vređa i kada tebe vređa, koje ti prva ništa nisi uradila, drugo ja. Šta govori o njoj, reci? To što ti misliš da... Šta govori o njoj kada ono mnogo ne vide? Ko ne vide? Pa Sanja vide, jebote. Prva ti, evo ti situacija kad je bila svađa sa mnom. Ljudi vide, bre, čoveče, da ja njoj nisam ni jednom opsovala. O čemu pričaš, bre? Nijednom joj nisam rekla, pomenula mamu, tatu, nekoga. Ona nema šta meni nije pomenula. Od Dušana, tate, mame, do ne znam čega. O čemu pričaš ti, čoveče? Vide, naravno da vide. Naravno da vide kada juče za stolom ona meni kaže, ja joj reči jednu ružnu nisam rekla, kada je rekla da podvodim ljude, da sam ološ, da nemam pojma da si ti kurvetina, da sve vide. Čemu pričaš ti? Pa se ti onda dalje družiš s njom i komuniciraš? Ne, ja se ne družim s njom. Ali ne da Bog da joj nešto zatreba i to da dođe da me pita. Bez obzira što smo u lošim odnosima, ja bi joj pomogla. E, o tome se radi. I ona je meni sama danas rekla da sam ja posljednja osoba koja je mislila da će da je pomogne.
Kad sam bila još gora, kad je još gora bila prema meni, ti ne znaš šta je ona meni radila, Nemanja i Miki u onom realitiju. Pa smo mi opet se našli njoj tu. Svi kad su mislili da je ludača, da ovo da ono, ja sam išla s njom na terapiju. Ovo je njoj da se desi. I ti kako produkcija postoji, gledaš njeno stanje. Tako da je produkcija... Da, ali ja ne selim sebe da dovedem u situaciju da je opsujem, ja bi se osjećala loše. Sada, u ovom, kad je u ovakvom stanju. Zabole me. Ako ono me ne može da su nešakom već zabole. Dobro, ljubavi, ti jesi takva. Ja ne mogu, brate. Ja bih voljela da mogu kod ti. Kunem ti se. I mnogo bi mi lakše bilo. Što se tiče realitija. Mnogo bi mi lakše. I ne bi me pogađalo kad mi kaže Miljana, Saška i takve osobe. Ali mene sve to pogađa. I ja ne želim da budu ko one. Isto ko što Miki kaže da ga ne pogađa. Pogađa ga i tekako. Znaš? Ja se nikom ne podlađam. Pa može da ja se ne podlađam, Sanja, samo ne želim da se ja osjećam loše. Ja to nije podlađivanje. Podlađivanje je ono što rade Saška i Marko. E pa, baš ona zato to i radi, jer vidim da može tako sam da manipuliše. Ste glupko noć. Sa mnom ne manipuliše, sa mnom radi dokle ja želim to da radim i dok ja postavim granicu. Meni je muka teba te etiketuje. Te rudi ne sam, pa boli me dupe, brate. Znači, ja da, sam, ja da je sažaljavam, ja, ne bi, ja, ja sam je dala i srednji budžet i svađala se sa njom. I dan danas se svađam sa njom. Ali, kažem ti, pored njenih prijatelja, ne do Bog da je nešto, da je zatreba, ja bi stvarno ju pomogla. Ne, ne, puj piki ne važi. Ne, kod mene ne važi, ja njoj ništa ne opraštam, niti joj zaboravljam. Ništa. Niti može nešto da spere ono što je meni ona nanjela i što je ona meni rekla. A to ne znači da ja trebam da budem džubre sada. Zato što je neko bio džubre što prema meni, da budem ja džubre prema nekome. Pa neću da budem džubre. Ne može samo tako. Ako je ova matora drtina džubre, Saška Karan, ja neću da budem džubre. Ona meni, ja sam mogla njoj da kažem što, i za čerku, šta, da izmislim priču. Mislim priču ko što je ona izmislila za mog tatu. Ali neću da budem ista. Evo, to mi je razlika. Samo to. Ja znam da je to loše. Da trebam da isključim ove emocije kao što ti. I da se ponašam tako, ali ne mogu, Sanja. A dobro, da ti kažem, treba ti... ...boko ćeš iskri... ...jebu ljudi koji se tako postavljaju. Jebo me i zmaj od čipova, jebeni. Doveo me do nervnog sloma. I... ...brate. Dobila sam nervni slom. Čoveku kome sam isto davala lekove, pravila... Hvala što. Evo, na čiste sudove sekla ovde kupusi, luk i ostavila. Evo da ja vedam s tobom. Čekaj. Ja to ne znam, takav je moj otac isto. Svima, onim kojima treba da bude dobar, nije dobar prema njima. Jer misli da će uvek biti tu. To je moja greška. To su mi i Milana i Cila rekli. Za nas koji misliš da ćemo biti tu, ponašaš se kao da smo ti ništa u životu. A za one koje te pljuju, povređuju i ovo ono čim te okrenu, ti kažeš može. Ja taj problem imam i u spoljnom svetu. Nije to problem samo ovde. Ali ja ne znam drugačije. Ja bih volila da mogu. Ali ja osjećam da bi se ja gušila kad legnem. E to je ono što ja imam, tu grižu od savest, to prema sebi prvo. I što uvek sebe optužujem kada nešto loše ispadne ili nemam pojma. Ja bi se juče do iznemoglosti svađala s njom. Ali onda kad vidim da izađe i to, kad vidim da poželim da ju se unesem u facu ili nešto, ovih trenutka prekinem jer vidim, jer ono što se meni desilo, zaista ne želim nikom. I što mi se desilo u realitiju, što mi se desilo napolje. A njena stvar je što priča da će to da se desi i Dunji, da će moja srčana mana da se odrazi na moje najmilije i ostale stvari. E, znaš, moja majka i te kako zna da joj je ćerka budaletina. Ti prelaziš preko tih reči, onda se s njom... Ne, ja ne prelazim, Sanja, preko tih reči i ne zaboravljam. Druga je stvar što bi se ja našla tu. Samo onda kažeš... Mogu da ti kažem... Se obrati. Mogu da ti kažem, ja znam da se ta osoba... sad u govnima, isto ko Saška što me je gledala kako za malo da dobijem implant. E. Tako bi i Miljana, veruj mi. Ali ja ne želim da budem isto ko one. Kada se obrati, kaš Miljana, ja i ti ne razgovaram. Ne mogu ja to.
Nerviraš me, nerviraš me. Znam da te nerviraš, šta da treba sad da se posvađamo oko toga, da ne razgovaramo. Da, treba. Dobro, ajde onda evo raskini zbog toga što sam takva. Ne razumem što trebam da se svađam s tobom sad. A šta treba, ja trpim da koliko to ne vređaš, a ne razumem. Ne trebaš da trpiš, brate, mili, ne trebam ni ja da trpim. Ali ne trebam da budem ista kao ona, neću, brate. Pa ja ne kažem treba da budeš ista kao ona, da se s njom svađaš ili da je ponižavaš ili da je vređaš. Šta treba kad Miljana... Samo da je da izbjegavaš i to je to. Ja pričam s njom, ali ja komuniciram s njom. Da, i ti kao kad se njoj digne, ono dođe kod tebe, ja i Jovanici, kući, matici, mici, i onda ti s njom sve normalno. Treba da kad me pita da li da joj je loše ili šta da radim Jovana kada mi je pritisak ovakav, treba da kažem ne znam šta da radiš. I sama znaš da te sve radi namrno da bi izašla napolje. Meni od kad je bilo ono za hranu vamo tamo, si me videla. Od kad je bilo za onu šaku jebenih krompirića i sve. Ja sam joj rekla, od sada nemoj da se okreneš na mene. A ne do Bog da znam da nema sad ovdje hranu kao što ima. Da li misliš da bi mogla da joj ne dam? Sada ima hranu i to je to. Nema, ja sam joj rekla, više nemoj da me pitaš od sada zato što si tako ponela za tebe, nema i to je to. Što možeš, moja? Dobro, dali smo joj onda. Ti kažem, sad da mi dođe da mi kaže, ajde, spremi mi. Što ti kažeš, imaš prijatelj, imaš. A za druge stvari, treba da pomognem, da kada joj je teško, nek me probudi ako nema koga, da joj se nađem tu, da me pita, ona kad dođe da me pita za savjet, ko što je došlo ovdje kad smo sedeli, da me pita ono za produkciju. Šta trebam da joj kažem, ajde, skloni se, odjebi. Da. E pa ja, brate, ne mogu. Kad je nekome teško, ja kad vidim to, meni je glupo da nekome kaže me, ne zanimaš me. Meni ni malo teško, mi je dosadno ovdje, nešto da radi drugo. Očigledno sam ja jako glupa i naivna za te stvari. Ja ne znam. Meni koliko god da je loš čovjek i sve, eto ti, Saško, da ne mogu misli, ne mogu da gledam koliko je loše, koliko sve. Onda kad je bila bolesna, uvijek sam je pitala, hoćeš supu, hoćeš vitamin, hoćeš nešto. Meni je glupo da neko leže pored tebe i da umirete od bolesti i da se ne obrati. I ona, produkcija postoje ovo za te stvari. Dobro, Sanja, ja ne znam ljubavi. Ako ti misliš da trebaš da se ljutiš zbog toga na mene, onda se, brate, onda ne moraš, ja sebe ne mogu, ja bih volila da mogu da promenim. Ali neke stvari ne mogu. Dobro, super, kad ti bude teško zbunjenje, ne da mi se obrataš. Da, bila si jasna. Šta, hoćeš sad da se izbjegavamo, da nasvijemo da se izbjegavamo, ne razumem? Ne potreba da se izbjegavamo, samo ti kažem. Kad budiš imala problem sa njom, kad je bude bilo teško, možeš samo u kraju da budeš ili da zoveš. Dobro, to je tvoja stvar. To je tvoja stvar kako ćeš ti da se ponašaš. Svakome na savjest nek ide. Šta treba, Jovana? Jesi ti normalna? Ne, nisam normalna. Što si upravo rekla? Treba ti bude sramota, Jovana. Pa ne, nego ne razumem, ako ti misliš... Ne treba da bude. Ako ti misliš da ne trebaš da budeš uz mene... Ne, ne treba da budemo s tebi, jer ti ja pričam jednu stvar, ti radiš drugu stvar, i zbog takve osobe tebi loša, ali meni isto je loša. Ali ne znam, Sanja, to da uradim, jer ti shvataš da bi ja volila da sam kod ti, da mogu to da uradim. O čemu ti pričaš, brate, mili? Čemu pričaš ti? Ja... Da imam mozak kod ti, da mogu to da ja bi mnogo ostao, ja bi u realiti. Ja da proživim opet ono što je bilo s njoj, ne pada mi na pamet. Ne pada mi na pamet. Ja sam rekla, mene ne može niko da poremeti. Ali kad tebe tako neko vređa, mene vređa. I mene to pogađa. Meni više, ja ti kažem, meni, da mi neko kaže i ološ i kuru, mene to ne vređa, ja znam ko sam ja. A neka taka budaletna tebe uradi, mene vređa. I mene to boli. E, zato ti kažem, ja neću da budem tu za tebe kad se budeš posvađala sa njom. Dobro, imaš pravo, ali ja ne znam to da promenim kod sebe. Nisi vatu uzela juče. A? Što nemam vatu? Što nisi uzela? Kad je bila igra. Hoćeš da ti donesem, ima žuti uz.
Žuti uz, hoćeš da mu uzmem jedan komadić? A? Uzmem. Zato što taj papir upija ceton i ništa ne ostane na njemu. On trošiš bez veze. Žuti! Da li je poznat tvoj